promenili su se na krivično-pravnom nivou zato što su optuženi za genocid u Srebrenici, izručeni, i to je veoma velika stvar i zapravo nama je jako, jako važno da njih stigne pravosnažna presuda, zato što bi se na taj način makar malo bilo zadovoljena pravda za žrtve, a takođe bi se još više razotkrila odgovornost prethodnog režima, režima Slobodana Miloševića, za izvršenje genocida u Srebrenici. Kad govorimo o društvu, mislim pre svega o društvu, da li se bilo što promenilo, vidimo, svedoci smo ovih dana potpuno ignorisanje javnosti i medija. Na planu društva se jako malo izmenilo, zato što sa institucionalnog nivoa se prosto prikazuje da je sve što je vezano za genocid u Srebrenici isključivo ispunjavanje međunarodne obaveze, a da to ne podrazumeva nikakve promene na kulturnom, obrazovnom, estetskom, bilo kom planu, da je to zapravo pod prisilom, pod prinudom, i da je to neka vrsta poslovnog, da kažemo, mislim, aranžmana čak, i da je ne podrazumeva niti katarzu, niti preispitivanje, niti suočavanje, nego da je prosto jedno taljavanje jednog posla, i ta potpuno odsustvo bilo kakvog govora o genocidu u Srebrenici potvrđuje zapravo kontinuitet politike i ideologije koja je dovela do genocida, a najviši izraz toga jeste izjava sadašnjeg predsednika Republike Srbije, koji negira ne samo odluke Međunarodnog suda i Haškog tribunala, nego i pokazuje jednu duboku moralnu, duboki moralni pad, i to je prosto jedan kontinuitet politike 90-ih. A što se tiče ostalih segmenata, pokazuje takođe da je na nivou društva jako malo bilo promena i da je to zapravo u sprezi sa onim što se sa institucionalnog nivoa dešava. Mi smatramo da je naša odgovornost kao građanki Srbije i aktivistkinja civilnog društva, mirovnjakinja, da nikad ne prestanemo da tražimo pravdu za žrtve. To je naša elementarna odgovornost prema žrtvama genocida u Srebrenici, i mi ovim činom želimo da pokažemo da nastavljamo izgradnju spomenika žrtvama genocida u Srebrenici, budući da vlasti u Srbiji nikada nam nisu dozvolile, bez obzira na naše zahteve. Nastavit ćemo takođe da tražimo da se 11. jul proglasi danom sećanja na genocid u Srebrenici, da se učini čitav niz koraka koji je neophodan da se shvate razmere i strahote nepravdi i bola koji je nanet žrtvama tih godina. Da li to znači da možemo da očekujemo za 4 godine, kada istekne ovoj novoj vladi i predsedniku mandat, ponovno druženje ovde, naravno, i 4 godine i pre toga, dakle? Pa mi imamo našu odgovornost kao civilno društvo, ali mi se nadamo i očekujemo da će vlast učiniti nešto radi moralnog, da kažemo, ozdravljenja, radi jednog drugačijeg moralnog poretka u ovoj zemlji, i da to neće biti povezano samo sa ispunjavanjem nekih međunarodnih obaveza, da će transformacija doći zato što je to neophodno nama samima, radi nas samih, i zbog toga što je to mera poštovanja ne samo žrtava genocida u Srebrenici, nego je i odraz poštovanja prema građankama i građanima Srbije koji su, recimo, mnogo prilika u našim akcijama učestvovali. Recimo, jedna od njih je par cipela, jedan život, kojima su građani iz čitave Srbije darovali cipele, i mi smatramo da je naša odgovornost i obaveza prema njima da te cipele zaštitimo, jer su u tim cipelama, u tom daru utkano i solidarnost i saosećanje i empatija, i to je za nas posebna vrednost. I takođe, večeras ćete čuti jedan dijalog između građanstva Srbije i žena Srebrenice. Dakle, to je način na koji se izgrađuje mir, veoma jednostavno, veoma, da kažemo, jasno, i pokazuje da izgradnja mira ne zavisi samo od institucija, jer ako bi se na njih oslonili, onda bi to bilo veoma daleko od pravednog mira, kao što i jeste, koju mi težimo, nego da postoje mnoštvo oblika koje mi možemo, koje zajedno gradimo sa građankama i građanima, i koje su upućene uvek i na prvom mestu žrtvama zločina, odnosno genocida u Srebrenici, i svim žrtvama zločina počinjenim u našoj